Bogus i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ćemo da radimo room tour. Znači, ovaj video ste mnogo dugo tražili. Moja soba se skroz promenila od one pre kad ste tražili isto room tour. Ali, mislim, to je ta ista soba, samo smo je sad okrečili, malo promenili neke stvari. Tako da vam ne dužim ja previše, obavezno bacite like, subscribe, zapratite me na Instagramu i ajde da pređemo na video. Ćao Migosi, ajde slobodno možeš da uđeš, mama inače kamerman, tako da mama uđi i da zatvorim vrata. Evo, ovo je moja soba, inače oni koji ne znaju, ja sam u ovoj sobi živeo, mislim živeo, moja soba u Leskovcu, ali sam ovde snimao pre nego što sam se odselio za Beograd. Tako da, evo, sad smo se vratili ovde, malo smo izmenili sobu, okrećili smo ju belo, bila je siva, imala je svašta na zidovima, posle ću vam pokazati oko kreveta. Medo, pa smiri se. Dođi, dođi. Tako da ja sad nisam nešto, ne živim ovde, ono, konstantno, pošto sam u Beogradu zbog fakulteta i svega YouTube-a, ali eto, niste hteli da vidite, nikad nisam snimio room tour u ovoj sobi, tako da sam odlučio da vam pokažem. I ajde, čekaj da krenemo, ovo su tipa ulazna vrata, imaju i s jedne i s druge strane ogledalo, tako da meni je to super, ono, zato što se vidim ceo, kad se spremam, kad se oblačim pored ormara, mogu da se vidim ceo. Evo, i s ove strane imaju ogledalo, tako da mogu da se spremam, na primjer, evo tu mi je lak za kosu, i onda kao ho, i spremim se za grad i budem lep. Sve u svemu zatvaramo vrata, da vidimo ovaj deo. Znači, ovdje se nalazi moj veliki ormar, inače, u tom ormaru bukvalno imam dve stvari koje mogu da obučem, pošto su to sve stare stvari, sad ću vam pokazati, i ono što sam razmišljao je da li da snimim video, ako vi pišete mi dole da li želite, da odredim koje stvari odavde neću nositi i da to poklonim u humanitarne svrhe. Ali verovatno, nekoj deci koji trebaju stvari ili nešto, svakako moja mama zna, ko, mislim, verovatno znaš kome bi mogli da damo, naravno, u selu ili nekome, ali imamo stvarno puno stvari koje ja ne nosim, moje sve stvari, većina, patika, sve je u Beogradu, ali evo, zanimljivo mi je da vam pokažem neke stare koje sam ja nosio pre. Da krenemo prvo od ovog dela, inače unutra ništa nije sređeno, znači ništa nisam pripremao kao za video, nego samo eto tako sede stvari onako nepovezano. Znači, ovdje gore imamo nabacane neke stvari, to nećemo ni da gledamo šta je. Ovdje je mama tvoj stari laptop i ovo je moj prvi laptop. Znači, pogledajte kako je mali. Sad, to više, ja mislim, radi, ali kao to ničemu ne služi. To sam tipa koristio pre 7-8 godina. Premali je. To je mami laptop koji ona kaže da sam ga ja pokvario. Ali nisam, nosio sam ga na popravku, tako da sad radi. Tu su neke knjige, tu su od telefona kutije, tu je fen. Ovdje dole se nalaze patike i to su stare patike. Znači to ne nosim, to ću pokloniti u tom videu, ali sam htio da vam pokažem ove zanimljive. Znači ovo su Adidas patike kako sam ja kad sam imao bio najveći frajer u gradu, razumete? Ja mislim da je ni sad ono retko ko ima te patike sa krilima. Ja mislim da su to Jeremy Scott patike i vidi se da sam ih baš nosio, ono, baš su iznošene, ali stvarno imam ogromnu uspomenu, mislim, velika su mi uspomena, 43,1,5. Čekajte im baš, ono, da bi mogao ja to sad obet. Ali verovatno bi me žuljalo. Pa mogu i dalje. Tako da, stvarno volim ove patike, doduše, evo, baš su stare, ono, ali vidite, to je baš bila fora, tako da njih, ono, nažalost ne bi poklonio, stvarno su mi velika uspomena i čuvat ću ih, ali ima tu neki patika, ono, koje bi poklonio, tipa ove sandalice Nike, mislim, s ovim prstom, zanimljive su, to sam baš prenosio. Gore se nalazi moj kofer koji ono, putujem kad dolazim iz Beograda ili idem bilo gde. Znači to je kofer za putovanja. Ovo je srednji deo, znači ovdje su stvari stvarno nabacane, ništa nije sređeno. Mama će me ubiti jer ona mi je rekla da sredim za video, ništa nisam sredio. E da, imam inače i ovdje ogledalo, tako da i tu mogu da se vidim kad se budem oblačio. I znači to su te stvari koje ću ja snimiti video. Koje ću ja snimiti video da vidim šta ćemo da poklonimo, a šta ću ostaviti. Većina je stvarno da se pokloni, zato što su tu neki stari šorcevi, ovo su farmerice, sve moje nove farmerice su u Beogradu, ovo su one koje ne nosim. Tu su neki šeširi,
duksevi stari, znači stvarno te stvari ono retko kad obučem. Tipa, evo, ovo mi je, na primjer, za uspomenu, što ne bih volio da poklonim, ali kad sam radio kampanju za Calvin Klein, oni su mi uradili majicu AJ, Andrija Jović, Calvin Klein jeans. Mislim, to ono kao Calvin Klein tebi uradi custom made majicu sa tvojim inicijalima. To, na primjer, volim, ali ima baš dosta stvari koje bih poklonio. Tipa, ovo mi je premalo, ovo sad ne mogu da naučem, vidiš. Tako da, ima dosta stvari koje ću bih poklonio. I to je, ovdje stvarno nema, mislim, nema stvari, tipa ovo su slike koje ću staviti poslije na zid, ali objasnit ću vam to, ali nemam ono Texas jakna, ovo svi znaju, ovo je sako iz videa, iz dosta skečeva i gdje sam komentarisao, tipa one starlete, to se ljudi sećaju, vratit će se ti videi, ne brinite, zato i čuvam ovaj sako, tako da sigurno ćemo ga upotrebiti. Ovo su fiorke ono za donji veš, koje su i prazne zato što nema stvari, tu je još neka zimska obuća. E, ovdje mi je sako sa mature, hoću da ga pokažem. To i dalje, mislim, obožavam to delo, jer stvarno, mi se svidio, ja sam išao u Pariz da ga kupim, jer je to tad bilo wow, kao. Tako da vidite kako je lepo, stvarno, baš ono kao neka uspomena. Ono, ja sam rekao, čuvat ću ga pa kad se oženim na svadbi ću ga nositi. Evo, neću da kupujem sako, zato što ovaj sam platio kao da ću da ga nosim svaki dan, a ne samo jednom za maturu. I to nam je pala kiša kad je bila matura, tako da nisu mi nešto ljudi ni vidjeli to. Sem na Instagramu. Ali šalim se, meni se svidio i ja sam ga kupio. Tako da, to je to što se tiče ovog dela, ništa specijalno nema. I ovdje je, ovdje pa još starije neke jakne, zimske. Pekla i gluposti, znači stvarno tu ništa specijalno nema. A majmun gore? E, majmun, da, majmun ima svoju priču, čekaj da ga uzmem. Ovako, ovaj majmun je došao sa mnom iz Pariza u avionu, ali njega kad smo stavili u kofer, to je bio ceo kofer. A inače da doplatiš kofer treba još 70 eura. I onda smo kupili vakuum kesu i vakumirali smo ga, znači on se stvorio ovakvu lopticu malu. Tako da sam ga ja donao u koferu, a zašto mi je kao uspomena? Bio je neki kao Luna Park, da kažem, neki ogroman festival tamo u Parizu. I bilo je neka igrica, ovako flaše Coca-Cola i ti baciš jedan mali obruč. I on treba da padne tačno na flašicu Coca-Cola, znači tačno da upadne. Ja sam imao, svi su se smijali tad, pošto su moje ruke toliko dugačke, ono ja sam visok 2 metra, predugačke ruke. Ja sam skoro mogao da dohvatim od linije do koje se ih baca, skoro sam mogao da dohvatim do te flašice. I onda ja kad sam bacio, odmah se pogodilo na tom i kao osvojio sam, ovo je bila glavna nagrada, ja sam bio u fazonu, a mogu ja ponovo? I oni se rekli, a ne, ti toliko imaš dugačke ruke, sebi nam igračke uzao. Tako da mi nisu dali i eto, dali su mi samo tog majmuna i želeo sam jednostavno da ga uzmem. Ajde, ovdje šta imamo, ovo je tipa ranac koji ja nosim svuda, unutra imam slušalice, punjač za kameru, šta je ispalo, žvake neke su ispale. Imam naočare, imam protezu, inače ja kao nosim protezu, u stvari ni ne nosim je, ali eto, to je šta im u tom ramcu, hard disk i to je to, to uglavnom kad idem negdje pa nosim, sa sobom, opremu, kamere itd. E sad, ovo je sprava za vežbanje i ovu spravu sam uzeo kad je bio karantin, znači ja sam bio ovdje u Leskovcu tokom karantina, nisam mogao da idem u teretanu i kao ajde da vežbam. Do duše tam nisu mogli da se nađu ovi, kako se zovu, tegovi, pa sam morao da stavim ovdje jedan od 10, ovdje 2 od 5, jer nisu imali slični da se kupe, a vežba je stvarno dobra, tj. Sprava je stvarno dobra, ima ovdje još neke da se dodaju, nego je meni usko, verovatno kad ga budem prebacio u dvorištu, onda ću da... Dostavim sve te sprave što može da se radi i za ostalo, tipa ovdje ima i za noge da se radi ovako, treba da se stave tegovi i naopako, ali ja možda da im pokažem kako ja to radim. Vežbe, samo ovaj prst mi je malo povređen i sekao sam se, ali neće to ništa da smeta. Snimila. Inače, malo mi je uska šipka zato što u sobi, evo tipa ovo mogu da povučem da ne bi oštetio ovo, i onda ja podignem, ovako je bacim, raširim, i onda radimo. Tako da,
imam teretanu u kući, u svojoj sobi. Dobro, da me vi više ne bi gledali kako ja vežbam. Imam to i stvarno mi je super zato što stvarno nekad me mrzi da idem do teretane, ja sam taj lik koji neće da izađe iz sobe i onda to vežbam. Imam i ovu šipku, isto se stavlja ovi tegovi, onda se radi ovako biceps. I to je to, imam tamo na terasi isto šipku za kao zgibove i to radim. Onda ovdje se nalazi moj ogroman krevet koji stvarno obožavam i kad sam ga kupovao, mama je bila u fazonu kao šta će ti toliki krevet zauzimati pola sobe, ogroman je, tako da sam ja bi, ne znam, ja sam ga baš volio i sad i ona čak priznala da je dobar. I jedna mi je rekla da izgleda kao grobnica, pošto ceo je crn, ovo mi ga ona pokrila ovim belim. Ja ga volim, ona je rekla da liči na grobnicu, tako da eto to da vidite, ovo su jastuci koje ste i pre viđali u videima. Da, tu mi je prozor, inače, to klasika, ne znam šta da kažem za prozor. Pa je mrak. Da, e sad, ko me je pratio, znao je da je na ovom celom zidu su bili naslikani dijamanti, bile su mi police, svašta je tu bilo. To je bukvalno. Je to odio? Da. Stvarno. Sad je tu prazno, ali imam planove. Pokazat ću vam crteže, čekaj da im pokažem. Ne znam da li su ovde. E, ovde, to su sve kupljeni ramovi. I ovdje su crteži koje ja želim da uramim, evo na primjer pokazat ću im sad. Šta je ovo, Andrija, jo volimo te, to su, a ne, ovo je sa meetupova nešto. Ne, ovo nije, ovo je sa meetupa, nisu ovo crteži. Ne, ovo su pisma sa meetupova, čekaj to da stavim. Inače imamo u podrumu posebnu kutiju u koju stavljam sva pisma sa meetupova, jer bi mi, jer bi mi zauzeli previše mesta. Ali evo ovo da vidite. Znači, želim da uramim crteže svih ljudi koji su me slikali. Znači, evo ovo ovako, ovdje se ja mislim nalaze ti crteži. Sad ćemo da vidimo, ili su ispod svake slike? Da, ispod svake slike ima crteži koje ja želim da uramim. I gledajte koliko je to dobro. Ovo mislim da je Nikola Pešterac radio. Kako se vidi to? Vrh. Mislim, ima stvarno mnogo dobrih crteža. Evo vidi ovo. Znači stvarno, stvarno predobrih, tako da sve to želim da uramim i da popunim ceo taj zid. Pokaži deo gdje su bile police, to želim da popunim, tako da ako želite mogu i to da vam snimam u posebnom videu kako radim, neka ga to tu za sad. I na ovom zidu ovdje, čekaj ovako, na ovom zidu ovdje ću smisliti šta. Vidjet ću, evo na primjer ovdje imamo, čekaj da im pokažemo gledalo koje smo planirali za tu, ali nisam siguran da li ćemo njega da stavimo tako tu ili ćemo da stavimo nešto drugo, tipa imam silver plate button i neke stvari koje želim da stavim, znači to još nisam siguran, vidjet ćemo. Sad smo stigli do ovog dela, umorio sam se. Ovamo je terasa. To ću vam pokazati drugom prilikom, sad je napolju mrak. Stigli smo do ovog muzičkog dela, da tako kažem. Znači ovo su zvučnici gdje ja pustam muziku. Imam mikrofon, malo pevam, hoćemo da uključimo da im pokažem samo duže vreme. Čekaj. I onda pevam, kao na svadbi. A može to ovo i eko? Jedinica. Jedinica. Na svadbi. A šalim se, može i ovako da se peva. I onda pusti muziku i onda... Pepa, šalim se, oči meduze, to je to, znači to je taj neki muzički deo, da tako kažem, i pusta muziku, to je poenta toga, inače su toliko jaki ovi zvučnici, ali mnogo je dobro što imamo dobru izolaciju između zidova u kući, onda mama kaže da kad ja pojačam muziku da grmi ovdje kao da je diskoteka, a da ona ne čuje tamo u dnevnoj sobi, tako da to je super. I šta ovdje imam, ovo nisam izvadio, e da, ovo je još jedan uramljen rad od Nikole, da, isto mislim da je Nikola Pešterac, to sam radio, ovdje je isto neki dečko crtao moje prijatelje, ovo je inače crtao Bogdan iz Leskovca, crtao je mene, Manića, Miloša, Miljana Iliju, tako da i to isto treba sve da se urami i da se stavi, ovo je nešto za zid, neke nalepnice. E da, imam i ovaj bežičan mikrofon,
isto može da se peva sa njim na ovim zvučnicima, samo što je on loši od ovog žičanog. E, ovde je moj play button koji čuvam jer hoću da ga stavim na neko specijalno mesto, još mu nisam našao specijalno mesto. To sam dobio kad sam imao 100.000 subscribera i to je onaj stari play button pošto sam ja dobio to baš davno. Mislim ima prašinu i evo ga to pismo, sad je play button dosta drugačiji kad youtuberi pređu 100.000 subscribera. Ne piše koja godina, ali baš davno, evo. Mislim kao čestitam Andrija, piše bla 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 i ovde Andrija jo. Tako da mi je drago što imam taj stari play button, a ne ovaj novi. To je poenta priče. Ovde imam stativ za kameru i ovo je softbox, samo ne znam gde mu je ovaj prednji deo, pošto tu treba da ima, i da ima platno. I on tu stoji, ničemu ne služi. Ovo je nešto što sam zalepio kao da se pišu obaveze, nikad nisam napisao. Ono što je zanimljivo, kupljeno je kod Kineza i onda ide meseci na engleskom i onda Saturday, a inače na engleskom se kaže Saturday, tako da Kinezi ne znaju engleski. Šta se ovde još nalazi? Ovde mi je kompjuter i ovo je moja oprema za snimanje kao mini studio koji je pokretan, tu mi je mikrofon. Kad hoću da snimim neki demo ili nešto, ovo mi je zvučna kartica i mikrofon i znam da nije, nije dobro da se nosi ovako u ovoj torbi, ali ja to non stop vučem negde i mora tu da stoji u toj torbi. Umorio sam se, stigli smo do ovog stola, evo ga miš, stigli smo do ovog stola. Uglavnom, ovde se nalazi TV koji ne koristim, ovo sam uključio zvučnike. Znači, ovaj TV stvarno ne koristim jer ne gledam TV. Trebalo je da ga povežem sa kompjuterom, ali pojte što ni kompjuter ne koristim. Znači, ja imam ovaj moj MacBook i onda stavim MacBook tu i radim sve na MacBooku. Kompjuter stoji tu za ukras, znači bukvalno za ukras, tako da i ovo stoji za ukras. I nekad sam u fazonu volio bi da povežem, kad sam s drugovima ovde, da povežem laptop, da pustim film, ali nemam kabel, nikad mi to nije palo na pamet da uzmem kabel. I šta se nalazi na ovom stolu, to su ti daljinski koji ne koristim, GoPro, miš, ovo je nešto što miriše, evo ovo je moj kaktus. Ovo me prate ljudi na Instagramu, znaju za ovaj kaktus, mislim nije kaktus, to je neka druga biljka, ali ja mi je ličio na kaktus pa sam ga nazvao kaktus, znači on se zove kaktus, a ovo je njegovo mladunče. Ja sam presadio jedan njegov ovaj štapić i on se uhvatio i sad živi tu to mladunče, tako da ako imate neko ime za njega, pišite obavezno u komentarima kako da ga nazovemo. Ovde mi je slika, to nemoj da si približila mama, slika posle četvrte godine za taj tablo, kako se već zove, užasno sam ispao, znači neću ni da je gledam. Uporno negde baci, majka je vrati ovde na sto, ja bacim, ona je vrati ovde na sto. Neke naočare i to je to, ovde su parfemi. I ovo za kosu, nameštam kosu, kamera velika moja, ovo je za telefon kao da stavim za TikTok, treba da kupim ring light neki da mogu da snimam dobro TikTokove. Šta još nisam pokazao mama, da mi še, aha, ne pa kao ne zanimaju klusteri, ali evo pokvarila mi se jedna sijalica na lusteru, tako da ono, treba, čekaj snimi, to je jedan taj, a onda može da svetli samo ovo. Ovo srednje dugme, hoćemo da napravimo one LED trakice da idu gore. I to je to, ove fioke nisam otvorio 100 godina, ovde su još pisma fanova, znači ovo što me neko crtao. Bio si najbolji na Beoviziji, Amigosi, tu još stoje crteži, ima puno. Tako da to tu stoji i da, u ovoj fioci, majke mi ne znam šta se ovde nalazi, neke knjige, sveske, to je kad sam išao u školu, više ne idem. Šta, idem na fakultet, ovo sam hteo da pokažem, ovo je novina, kad je skoro izašao za Beoviziju moj intervju, pa onda čuvamo te novine gde su intervjui moji, čekaj da nađemo. Aha, evo me, na dve strane, Andrija Jo, bit će mi teško da nađem pravu ljubav. Niti se sećam da sam to rekao, niti bože moj, ali eto, tu je moj intervju. Ja to prvi put vidim. Kako vidiš prvi put, mama, imamo tri te novine, evo ih. Ozbiljno, sine, prvi put vidim. Stvarno, evo, tu je moj ceo intervju, tako da ako nije... Ružno mi je ta slika, nervirana. Baš je lepa.
Meni se sviđa. Dobro, pa to je intervju, eto, to je poenta. I ovdje su vjerovatno sve na dole gluposti, neke knjige, lenjiri, kablovi, bukvalno ništa, ništa specijalno. To je to, ljudi, nadam se da sam pokazao celu sobu, ne znam da li sam nešto propustio. Ako jesam, svakako će biti i dalje videi kao uređivanje sobe i tada, pa ćete moći da vidite detaljnije, nisam još ni skinuo ove rukavice. I to je bilo to za ovaj video, nadam se da vam se svidio, ako jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se dole na moj kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ćao!